snor i spušio. Kako kako se ljudi, kako prelepo. Stvarno deluje Milica kao jedna zaljubljena devojčica. Da, Milica je na sedmom nebu. Da, ponosna sam na nju. I na njena dela. I, a da li misliš da se Alex kaje sada što je uopšte dozvolila da je se... Da, da, mislim da se kaje... Ja ne mislim. Mislim da se kaje, pa kaže koliko god ona da ga voli, da je drag zbog postupka koji je uradio odmah 15 minuta posle tog njihovog zvaničnog raskida, prekida odnosa, on je radio što je uradio. Kaje se. 100 puta je to i ponovila. Da je krivo što uopšte išta i... Mislila je da će to nešto biti, da se promeni, a u stvari je pogrešila sam. Alex priča što je naučila na pameta, priča što treba da priča. Da, ona to ne misli. Alex, da može, da nema kamera, ona bi ošla njemu, što to radiš, hajde pićemo zajedno, ona bi njemu sa... Nego ona sada drži još kočicu. Ali super što se opametila, pa je svesna gde je i ne pravi budalu od sebe. Pa ona je već napravila budalu od sebe. A dobro, ali neće opet da ulazi u neki odnos sa njim. Ući će opet u odnos. Evo, skladim se s tobom u 1000 eura. Nisam ponela. Pa da ćeš mi posle. Ali ući će. Ali to nema ništa. Samo dugi period, 7 meseci. Naravno, može svašta da se desi. A mi znamo, Aleksandru, ona se vodi tim emocijama. Tako je, slažem se. A i opet možda da bi se pokazalo koja žena zapravo može da pridrži i da zadrži to srce. Ne osvojimo ga Filipa cara. Pa njega može da osvoji svaka. Pa da je li kao da ga... Što toliko žele da ga zadrže kad je on dečko takav? A to da ga zadrže, to malo teže. A da ga ima svaka koja poželi... Ne, problem je u tome što se svaka od njih iskompleksira i onda počne da tjera inat, udara na ego, ako vol... Moraš samo taktički. Aleksandra isto treba taktički. Ona treba samo da prekine... Što bi trebala da uradi, eto? Kao što misliš ti, Ermine? Svaku komunikaciju da prekine sa njim, da se počne družiti i sa Zvezdanom, nikome ne davati povoda, ali s kime si bila povezana, sediš, popiješ kafu, popričaš, slobodna djevojka, ima pravo. Ništa konkretno. I da bi se onda bi onda došao. Njemu fino, ako joj se obrati, dobro, kako si, dobro, fino, hoćeš, jel ti treba ovo, treba, hvala, doviđenja, ali ono drzat. Ali hladno. Nakon mjesec dana, on bi trčao za njom. Trčao. Ja ne znam da li se vi slažete, da li je to dobra tehnika, da, da. Hajmo tako. Bravo za Erminu, 3000 za gospođu. I idemo da vidimo šta je još bilo u ovom drugom krugu.